Kako ide? Po planu, a? Pa, ko mora. Trudimo se, ali... Buke. Danas sam sa mojim prijateljima iz gradske opštine Rakovica i sa gospodom Miličkovićem iz Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije došao da vidim kako napreduju radovi na rekonstrukciji bulevara Patrijarha Pavla. Ovo je jedan od najkompleksnijih projekata koji imamo u Beogradu. Kao što znate, počinje pre nekoliko godina kada smo prvo izmestili korito Topčevićke reke, jer korito je išlo ovde i gdje se izmestanje korita nije bilo moguće da počnemo da radimo. Sada radimo potrebu Pere Renovirovića, a sve dobre, to je Pere Renovirovića, to je dužine 1,8 km, počinje izlivanje pravezne plaštica, sa obje strane zemljske bazove bit će po 5 trake, kao što vidite sad imamo samo 5 trake u Dukovu, u jednu sa druge strane, i završit ćemo ovaj posao proleće naredne godine. Znači ćemo proleće naredne godine, građani će moći da koriste ovaj novi bulevar, koji će imati i biciklističku stazu, i naravno, sve ono se treba da ima jedan modern gradski bulevar. Među vremenu ću početi projektanje ovog dela, to je od Košutnjaka do samog mosta na Adi. Budemo završili projektovanje, odmah krećemo tempo za izgradnju, gradimo do 2. novac. I mi se nadamo da ćemo do proleća 2022. godine spojiti most na Adi sa ovom bulevarom. Znači da više kada idete sa mostom na Adi u Rakovici, nećete ići levo dole prema Teodora Drajzera, onaj neprirodan prilaz koji nam se usko grlo, da će imati ići pravo na 4 trake i doći opet u Pere Renovirovića. I to je način na koji ćemo konačno spojiti građane Rakovice i vidi kako se nas gleda. Među vremenu ovde radimo, Pere Renovirovića širimo u 4 trake, a gore iznad toga ide Borska ulica, a onda ide Save Maškovića i Crnotac. U toku je svaki dan, svaki nedelje treba da počnu radovi na proširenju Save Maškovića. Pošto će se širiti Pere Renovirovića, onda ćemo se širiti Borsku i radimo pet puta na ovom putu. Tako da će neki sa mosta na Adi, sa 4 trake Borsku, na Deja Kapala, Pere Renovirovića, Borsku, sa Notrasku, Save Maškovića, moći da uđe da auto puta, što je, verite mi, ravno izgradnje obilaznica u Beogradu. To je prava gradska unutrašnja obilaznica i to potpuno menja život svih ovih ljudi ovdje. Ovih ljudi koji žive, koji mogu da odu na autoput za 10 minuta, koji mogu da dođu na mosta na Adi za 5 do 10 minuta, a kako i da bismo sve završili, grad direkcija za direkcijsko zemljište nastavlja projektovanje Pere Renovirovića tamo na Katarskom parku, da bismo omogućili da se građani Vidikovca koriste ovaj bulevar, da mogu zaista da žive normalno i da koriste ovaj bulevar na način da pogodu lanku kroz ovaj bulevar. Ovo je zaista veliki projekat, grad dobro čvrsto stoji za njega, ali bez ovog projekta most na Adi nema smisla. Most na Adi, kako sami znate, kada je napravljen, a videli ste sad ovdje šta se dešava, šta se tu sve sačivalo, kada je most na Adi napravljen, tada smo prvo morali da radimo na pristupnu saobraćajnicu prema Košinom Dunavu, bez koje isto je bio sila za to na pomoću. Pa smo tu potrošili preko 25 miliona, pa smo morali da pustimo tramvaj preko mosta na Adi, pa je tu potrošeno oko 20 miliona eura, pa sada radimo cijelu ovu saobraćajnicu, ali će sve koštati preko 50 miliona eura, a onda treba se radi tunel kroz Topčider, koji će koštati oko 100 miliona eura, to znači da 250 miliona dodatnih para moramo da uložimo u most na Adi bio koncentracija. Ali će biti po rezultati, jer to je jedini način da ove ljude sa Rakovice koji nisu imali mnogo koristi na koji su postavili, nakon ove situacije, da ljudi sa Rakovice, sa Vidikovca, sa Bela Čukarica, sa Gornja Tela, oni zaista mogu da koriste ove ljude, zaista da koji imaju svoje otuške razreće. I tako se menja život. I tako se ovaj grad uređuje i ovaj grad postavlja. I ono što je važno, kao što vidite, mi radimo potpuno četvrte trake, to znači da ove dve trake koje mi ide saobraćaj postaj, tako da se saobraćaj ne zaustavlja, ali ovo znači da je ovaj put završen, samo će saobraćaj biti postavljen na ovu put, tako da u tom slučaju neće imati nikakve zaustavljanje jer to bi bila kakva slavna, s obzirom se ovde duže i sa ove dve trake zaista, kad bi se slučajno zaustavljaju saobraćaj. I ono što želim da kažem na kraju, da se zahvalim gospodinu Miličkoviću, koji je ovdje i njegov top, zato što je njih nam je mnogo pomogao u ovom projektu. Ovaj projekat nije samo bolji komfort života, ovaj projekat je bezbednost saobraćaja. Na ovakvom ulici biće mnogo manje saobraćaja taj slučaj, mnogo više ljudi će ljudi brzo stizati. Neće imati problema kad imamo saobraćaj, jer to samo govori kako svi radimo zajedno. MUP, neko možda izgleda čudno, ali MUP je vrlo važan u ovom čitavom projektu, jer sva nova saobraćajnica znači da je bezbednost, da je učestvo, da je sve veće, da je učestvo, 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 da je uč
Hvala.